Sa sličnim ili istim ekološkim problemima suočavaju se gotovo svi okruzi u Srbiji. Kako bi bili sagledani najveći i kako bi ekološke organizacije ponudile moguće rešenja, u Pirotu je održan forum pod nazivom Isti ekološki problemi različita geografija. Sam forum je okosnica našeg rada, odnosno naših partnerstava sa drugim organizacijama koje su deo programa Ekosistem. Naime, ekosistem je program koji već dve godine pokreću i pokrivaju mlade istraživači Srbije, a koji je za cilj imao zaštitu zaštićenih područja i unapređenje same ekologije na lokalu. Naš deo je bio osvrt na sam aktivizam, zato smo se i pozvali na tu rečenicu i zato ima takav naziv. Kroz aktivnosti u okviru mreže, u okviru samog ekosistem programa, stalno smo u kontaktu bili sa organizacijama širom Srbije, I gle čuda imamo iste probleme. Forum je samo jedna od aktivnosti partnerskih organizacija okupljenih u jedinstvenu mrežu ekoloških aktivista. Partneri na projektu Građani za prirodu i Spirota su udruženja Gea i Zvono i društvo Stara planina. Nosilac je udruženje Proaktiv iz Niša. Nikad dovoljno aktivizma na temu zaštite životne sredine, nikad e, više problema vezano z, i za vazduh i za zemlju i za sve ostale oblasti koje ulaze u, u zaštitu životne sredine. Mi smo evo u okviru ovog projekta imali svoj forum koji se ticao zagađenja vazduha u Nišu, a Znam da i Pirot vrlo često ima taj problem i kao svi ostali gradovi u Srbiji. Mi smo male organizacije i nisam sigurna da mi imamo možda i pravi način ili ključ za rešenje tog problema, ali sama tema mora nas inicirati, odnosno dovesti do toga da mi damo neku inicijativu i da govorimo. Da bi se stanje promenilo, raspravljalo se i o većem uključivanju građana, volonterizmu u zelenom odboru, saradnji javnog i nevladinog sektora u očuvanju životne sredine. Pored ekoloških aktivista na skupu su govorile i predsednica Skupštine grada Milena Dimitrijević i narodna poslanica Milinka Nikolić, kao i predstavnici fondacije BFPE za odgovorno društvo Beograd i ekološkog udruženja Avalon iz Vršca.